Recitovanjem pesme Savi događajem iz 2014. kada se grad borio i izborio sa nabujalom rekom, počela je ceremonija obeležavanja petogodišnjice odbrane od poplave u Sremskoj Mitrovici. Tačno na sredini pešačkog mosta Svetog Irineja, simbolično na dan kada je dostignut maksimum vodostaja od 863 cm, okupili su se oni koji su tada štitili svoj grad. Sad vidim da su kupili ove nove panoje za odbranu i biće fantastično. To je baš ono evropske. Danas dok sam slušao izveštaj iz Sremske televizije iz tog perioda, koža mi se ježila i samo sam poželao da se to nikada nama i nikome nikada više ne desi. Ali kad sam videla koliko smo složni, koliko je to naroda došlo i pesak i ovi džakovi, koliko su oni puni, vojska kad je stigla, tad mi je bilo lakše. Mada moja zgrada je tu na najnižem delu tu kod tropske vreline. To je bilo baš kritično mesto. Mislim da bi tu propalo. Tako da video sam mnogo autobusa iz raznih gradova i ovaj najveći osjećaj, taj osjećaj ponosa. Znači, ovaj, uspeli smo da odbranimo Mitrovicu. Emocije niko ni danas nije mogao da sakrije, kao ni divljenje prema reci koja je za grad izuzetno važna, ali isto tako je pokazala i svoje drugo lice. Govoreći danas o njoj, čelnici grada istakli su da je svi građani danas daleko više poštuju, da su svi naučili mnogo iz događaja od pre 5 godina i da su sledeći koraci, pored onih koji su do sada već i načinjeni, i oni koji će u narednim mesecima doneti moderan vid zaštite u vidu mobilnih panela o kojima je u proteklom periodu bilo reči. Trebalo bi uskoro da se donese odluka o izvođaču radova na jednom kilometru od Starog mosta do Kapetanije mobilnih panela koji će podići obalu utvrdu negde od 80 cm do 120 cm. Znači jedan modern sistem odbrane koji se brzo montira, lako se montira i sklanja se lako u skladište kad ne treba, ali za zlu ne trebalo, znači vrlo brzo upravo na ovom kritičnom delu reke koji znači kada imamo visok vodostaj, kada smo imali vodostaj od 863, može da izazove ozbiljne probleme. Svečanosti na mostu prisustvovali su i članovi tadašnjeg štaba za vanredne situacije koji su vodili građane kroz veliku i opasnu borbu sa rekom. Na svu sreću uspešno, na čelu sa tadašnjim komandantom istog, odnosno gradonačelnikom, a današnjim ministrom u vladi Srbije Branislavom Nedimovićem. On je rekao da je priroda nepredvidiva kao i ovog maja kada je donela poplave u susedstvo. 500 objekata je na prostoru Srbije rekonstruisano, izgrađeno novih da bi se zaštitili od poplava. S druge strane imamo potpunu koordinaciju sa svim državama koje se nalaze oko nas i u svakom trenutku znamo bukvalno sve šta može da se desi. Pa tako i ovih prethodnih 7 dana kad je bilo problema, ljudi se često igraju s tim i kažu pa to je bila lažna uzbuna. Video bi ja šta bi se desilo da je oblak prešao preko Dinare, da nije otišao damo dole na jug prema Albaniji, prema Crnoj Gori. Malo bi to sve drugačije izgledalo. Ne kažem da bi bilo kao 2014. ali bi bilo vode, jer nemojte zaboraviti da na prostoru Republike Srpske u Prijedoru i Banja Luci bilo 260 litara po kvadratnom metru. To je više nego 2014. godine. Ali još jednom, znači, ljudi, ovde 7000 ljudi ovde radilo jedno 3 dana i 3 noći. Šta god da kažete, možete samo da im kažete hvala, jer su odbranili ovaj grad. Po završetku ceremonije svoje iskustva i sećanja sa zvaničnicima podelili su i građani Sremske Mitrovice koji su pratili ovaj program.